I evo nas sa Nemanjom Milošević koji će nam preneti utiske njegove utiske o festivalu. Izvoli, Nemanja. Pa, festival se po meni čini veoma uspešnim ove godine i veoma mi se dopao štand hemije, kao i štand Nikole Tesle, elektrotehničke škole. Zabavno je, ima dosta toga da se vidi i tako. Zašto baš štand hemije? Pa, ne znam, hemijski procesi su baš dobri i zanimljivi, tu može mnogo toga se nauči, pa ono. Si vidio još nešto zanimljivo? Pa, ima dosta zanimljivih stvari, sviđa mi se umetnička škola što crta razne stvari i tako to, lepo je, stvarno lepo. Hvala ti Nemanja, eto čuli ste dragi gledalci utiske naših posetioca.